Mislim da su to kanibali. Hej, zdravo svima! I drugi dan na pustom ostrvu, narode! Kao što se sećate, naš čamac je otplovio! A sada smo zaglavljeni ovde. I znate šta, živjeti je moguće, ali dođe vola, stvarno sam gladan. Da, i baš je loše što ne možemo da naručimo ni hranu, ni vodu. Da, i naručio bih možda i PlayStation 5 i možda neki internet da bi mogli da povežemo sve te igre. Narode, kada smo dostigli 10 miliona pretplatnika, želeli smo da napravimo nagradnu igru sa PlayStationom, gde ćemo dodeliti svih 5. Baš tako. Ali ako ostanemo ovde, nećemo biti u mogućnosti to da uradimo. Zato požurite i pritisnite dugme za like kako bi nas što pre izbavili sa ovog ostrva. Tako je, vaš like bi svakako dobro pomogao. Neka svi vide veliki broj lajkova i da nas možda spasu što pre, narode. A zbog velikog broja pretplatnika, mislim da ćemo uskoro poklanjati super nagrade. A trenutno moramo da pronađemo nešto ukusno za jelo na ovom pustom ostrvu. Pogledaj. Šta je to? Pogledaj, ovo je koplje, naoštrio sam ga od kamen. Wow, koliko je samo oštro. Pravo indijansko koplje. Ha! Gde bi mogli da pronađemo nekakav hamburger, da ga ulovimo i onda da ga ispečemo na ovom koplju, narode. Da. Ili možda nekakve ćevape. Ili možda na drugoj strani, mada ipak je bolja ova oštrija. S ovim bi mogli da uhvatimo ovako jedan hamburger, pa drugi hamburger. I onda podignemo i onda će to da bude kao dizanje tegova. Iskreno, osim guštera, nismo videli ništa na ovom ostrvu. Potpuno je pusto, iako možda vrebaju nekakva čudovišta. Mi ih nismo videli. Ali ona su spremna i vrebaju da nas napadnu svakog trenutka, narode. Da, i verovatno hoda izgledaju ovako. Ali ima dosta ribe koja pliva u okeanu. Davide, uzmi svoje koplje i vrati nam se sa ulovljenih 6 riba. U redu. Dakle, narode, poželite nam sreću u potrazi za bilo čim jestivim ovde. Pa, spremni smo. Nije loše. Šta je ovo? Osušeno telo pauka? Možda da probamo? Hajde da probamo. Ne, nije uopšte ukusno. Hej, našao sam nešto jestivo. Gde ćeš? Vidi šta sam našao, pogledaj. Šta je to kod tebe? Ovo je gušter. I to jedan veoma pospan gušter. Da, on je jako brz. Narode, rešio sam da ga malo istreniram. Hej, kuda ideš? Ako uspemo da se vratimo kući, Artur može povesti ovog guštera sa sobom da zajedno možda nastupaju u cirkusu. Ja ipak glasam da ga ne pojedemo, već da nađemo nešto mnogo bolje.
Nadam se da su ukusni. Čekaj, još uvek je premali. A ja osim toga ne volim račiće. Ja ih ne jedem. Pa, ćao maleni. Arture, vidi šta imam. Wow, šta je to? Ne znam šta je, ali miris nije loš. Malo je mekano, ne znam baš. Vidim da je jako mekano i hajde da ga ostavimo za sada. Možda pronađemo nešto mnogo bolje za jelo. Okej, idemo. Pogledajte te rupe, narode. Čuo sam da tu može biti malih račića. Iako, čekajte, možda bi mogla da bude i neka tarantula unutra, pauk, zmija ili... Najbolje možda da ne gledam ovde, nego pronađem nešto drugo. Oha, pronašao sam još ovo, uhvatim. Šta je ovo? Okej, ostavit ću ovo ovde za sada. A šta je to? Nekakva vrsta limuna? Da. Wow! Šta nije u redu? Šta se desilo? Pogledaj šta sam pronašao! Ha, ha, ha! Da li je to ono što mislim da jeste? Da! Hamburger? Šta, kakav hamburger? To su banane! Banane? Da! Ohoho! Nije moguće! Pogledajte, narode, spašeni smo! Banane! Da! Haha! O, Davide! Pa gde je riba? Bila je prebrza, nisam ni jednu uhvatio. O, Čak stvarno? nisi uspio ni malog šarana? Okej. Baš ništa? Ne, Okej. okej. Pa, narode, pogledajte šta imamo. Wow. Šta mislite da bi ovo moglo biti? Šta mislite? Možda seme nekog Hoće da majmuna? probam. Daj. Crno majmuna. Hi, ima li nešto drugo? Postoji li nešto A, drugo? postoji nešto kao seme, O, hoćeš li pogledaj. probati? I? Hoćeš probati ili ne? Probao. Ne, tako se ne ponaša prema hrani na pustom ostrvu. Okej, izgleda malo kao limun. U svakom slučaju nisam siguran. I? Okej. Da li je jestivo? Može da se jede kad nam bude sve ostalo nestalo. Tako da dok sve to imamo, Okej. nemojte ovo jesti. Ostavit ćemo ga po strani. Banane su ipak dobre. Da. A ovo? A šta li ovo? Liči na nekakve larve. Pa znaš, upravo si malo liči na larve. Ko će od njih da se izlegne u jedno veliko čudovište, kao jedna velika buba ili slično. Pa ko želi da proba? Pa ja bih mogao. Ja neću. Okej. Ne. Šta je to? Ba, bar iz njega ne curi ništa. Šta je to? Ovo je poznato. Ne znam. O, mislim da je mango. Da. O, narode na ovom O, ostrvu cool. ima manga i to je super cool. Super. Da. Cool. Hoćeš da probaš? Da. Ukusno. Već znamo kako se jedu banane, samo je možda mali problem što su one zelene. Pa narode, kako ćemo da ih podelimo? Da li imate nekakav predlog? Okej, hajde da ih podelimo pošteno. Ja ću uzeti ove 4, a vi ćete dobiti po jednu. Zašto odjednom da uradimo baš tako? Zato što sam ih ja pronašao. Pa ako vam ne odgovara, onda... Okej, u redu. Bratski je da ti Da. dobiješ 2, ja dobijem 2 i David dobije 2. A zbog čega David uopšte dobije bilo šta? Trebalo je da lovi ribu i nije uhvatio ni jednu. Kažem, on dobija najviše jednu bananu od mene. O, podli Arture, sljedeći put ćeš ti ići na pecanje, onda ćemo vidjeti koliko ćeš ti da uloviš riba u redu. Sramota.
Ali ja imam jednu dobru ideju. Šta misliš, Davide, da ti odigraš jedan dobar domorodački ples, a da za uzvrat tebi Artur da jednu svežu ili možda čak 2 banane? Šta misliš? Uhu! Da, hajde! Majmunski ples! Uhu, da, narode! Sad je zaslužio 2 banane. Da, jer majmuni veoma vole banane. Okej. Znate šta? Podelit ćemo ovako banane, jer nažalost i dalje nismo sigurni da li su one jestive. Čak ih je teško i oguliti. Dobro, i to je nešto. Ali već kad sam gladan, možda je trebalo da ih ostavimo na suncu ili negde. Vrlo je moguće kad bi ih ostavili na suncu da bi nekako brže sazrele i lakše se ljuštile. Kada je ovako, više me podsjeća na krastavac nego na bananu, da budem iskren. Ovo bi trebalo da je jako kiselo, čak ne mogu ni da otvorim bananu kako treba, pogledajte. Pa ja ću zagristi početak. Hajde. Zaista je neprijatno. Suvo i čudno. Veoma je suvo i čudno. A tebi? Hajde. Mislim da ćemo morati da ih ostavimo ipak malo na suncu. Mislim da se ovo ne bi ni majmunima dopalo. Koliko god se trudili, kiselo je, uopšte nije slatko i nije uopšte ukusno. Mislio sam da će biti bolje, ali nije. Uopšte nije bolje. A i krči mi malo u stomaku. Ko bi jeo? Ja ne. Ni ja. Izgleda da ćemo ponovo morati da tražimo nešto drugo za jelo. Ako neko pronađe McDonald's ili KFC na ovom ostrvu, neka me odmah pozove. Dobro, Okej, hajde. Mlađi, čao. Okej, hajde idemo. Okej, srećno svima. O, kokos. Ne bi bilo loše da srušim malo kokosa. Malo se tresu. Arture! Arture, dođi! Arture, gde si? Šta ima, tata? Dozvoli mi da te podignem, a ti se popni i sruši malo kokosa za sve nas. Pa ne znam baš. Hajde! Hajde, drži se nogama. Još samo malo, još 10 metara. Nemaš šanse. Ne boj se. Ne mogu. Okej. Takav si slabić. Sada ću da ti pokažem. Hajde. Ovo nije baš kao da berem kajsije u bakinoj bašti. Okej, idemo opet. Tako je, sada slabić. Ne, ovo je nekakva čudna palma koja ne radi. Pa narode, majmun koji nije mogao da se popne na drvo je sada uzeo štap. Pa ćemo sada da vidimo kako će ići sa njim. Da li je možda predug? Ne, ovaj ne odgovara, moramo da nađemo drugi. Sada ćemo da vidimo. Wow, šta je to? Vidi šta sam pronašao. Okej, pokušaj da srušiš. Cool. Okej, blizu smo. Opa, I izgleda da sam uspeo. Da, uspeo si, bravo. Čekaj. Ima nešto u njemu? Da, čujem kokosov sok, samo kako da ga izvučemo odavde. Video sam nešto tamo. Šta? Kanibale. Kanibale? Kakve kanibale? Kanibale, on je video kanibale, narode. To je smešno. Davide, mora da te malo sunce udarilo. Pogledaj što smo našli za jelo.
Ne, saslušajte me. Hodao sam i video sam nekakvu kolibu, kućicu. Kućicu na ostrvu? Da, ušao sam unutra i bila je neka strašna statua. Video sam je. Statua u kolibi? Da, To ne može biti, već sam istražio cijelo ostrvo i ništa slično nisam video. istina je. Hodao sam polako i gledao okolo. I tamo su bili neki ljudi. Ljudi, ovde? Da, Zaista si ubeđen da je tako? Ne, naravno da ne, mora da je izmislio ili tako nešto. diskretno sam ih posmatrao i mislim da su kanibali, sigurno. Jesi siguran da te nisu videli? To su sigurno bili kanibali. Ajde, reci nam više, šta su radili? Nisam sve video jer sam morao da se sakrijem iza drveća. I pravili su neke natpise po zidovima. A onda sam video nekoliko tih statua. Sigurno je to bila neka vrsta magije. Vrsta magije? Tu sigurno da ima nešto. Haha, ko bi mu poverovao? Statue, kanibali, to je sve nemoguće. Znao sam da mi nećete verovati, pa sam poneo jednu od statua sa sobom. Evo, Statua? Napravljena od kamena? Izgleda drevno. Možda je to zaista nekakva vrsta magije. Neverovatno, je samo obična statua i to je sve. Slušajte, ovo ostrvo je blizu Haitija, Haiti je domovina Vodu Lutaka i njegovog kulta. šta je to? Gde prave vudu lutke? Baš tako, tamo šamani mogu da koriste svoju crnu magiju da pretvore ljude u zombije koji se povinuju bilo kojoj komandi i onda na kraju nestanu sami. Znam kako da proverim. Vidite, ako ga udarite ili zagolicate... Prestani, hej! Hej! Hej, stani! Da li si video? Da, Izgleda da je zapravo magično. To je već nešto. Mogu li ja da je uzmem? Mhm. Jesi li dobro? Šta je to bilo? Šta? Šta se dešava? To je nekakva opasna statua. A sada sam, narode, ubeđen da na ovom ostrvu žive nekakvi opasni kanibali. O ne, moramo odmah otploviti sa ovog ostrva, narode, hajde! Šta je to bilo? Čujete li? Da. Neko Prijatelji, dolazi. brzo pritisnite dugme za like i pretplatite se na naš kanal. Na našem kanalu ćete vidjeti nastavak. Sakrijmo se brzo, idemo!